Danas je 14. novembar, Sveti Vrači, Kozma i Damjan, lekarska slava. Od 1991. godine Svetska zdravstvena organizacija ovaj dan obeležava kao dan borbe protiv dijabetesa. Savet za zdravstvo Srpske napredne stranke Obrenovac obeležit će ovaj dan tako što će pokloniti 10 aparata za merenje šećera u krvi, naravno onima kojima su najpotrebniji. Uz obećanje da ćemo poboljšati borbu protiv dijabetesa, uz obećanje da ćemo im u Obrenovac, a nadam se i širom Srbije, vratiti savjetovališta za dijabetes, koje je pre oko 2 godine ukinuo bivši ministar zdravlja Tomica Milosavljević, mislim, nepravedno, i ostavio oko 600.000 dijabetičara bez kontinuirane kontrole. A još kad se uzme u obzir činjenica da oko 300.000 ljudi u Srbiji ni ne zna da boluje od dijabetesa, onda je to zaista velika greška koju ćemo mi, nadam se, ispraviti. Na kraju, svima koji danas slave, srećna slava. Ako se aparat pokvari, znači garancija je, da tako kažem, doživotna. Trebate samo da se javite meni, da donesete aparat, dopisite novo. Ako imate problema sa nabavkom traka, što ne bi trebalo da bude, isto se vratite meni i rešit ćemo sve. Hvala vam. Hvala vam.